Kako prodavati preko Instagrama? Jedina dva ispravna načina. Pre 3 meseca sam snimio YouTube klip kako su mi prodali business coaching za $1.500. Pogledajte taj klip, dobre zbog načina prodaje, ali hoću da vam kažem sad nakon 3 meseca kako sam ja izvukao, ja mislim jedno 5 puta mi sam povratio investiciju za tih 3 meseca. I ono što je bio meni ključ jeste što smo se fokusirali na Instagram. I mi smo se nešto, ja i koleginice, igrali prethodnih par meseci što se tiče Instagrama, ali zadnje 3 meseca zaista smo to stavili u pun gas i danas hoću da vam pokažem šta i vi treba da radite ako hoćete da vam Instagram ne bude društvena mreža gde ćete ubijati vaše vreme i dosadu, nego gde će biti biznis mreža koja će vam generisati prihode i razvijati biznis. Ovdje imate ispred sebe, vidite moj Instagram profil koji sam ja otprilike prošle godine počeo da objavljujem nešto. Do sada smo objavili 208 objave i imamo 1165 pratilaca i mislim da zadnje 3 meseca je došlo otprilike skoro 30-40% tih pratilaca je došlo zadnje 3-4 meseca. I šta je fora? Prvi način kako da ispravno koristite Instagram kao biznis mrežu jeste da shvatite zašto su tu ljudi. Ljudi su tu iz dva razloga, ili da bi ubili dosadu ili da bi dobili neku vrednost. Sad ja ne spadam u onaj tip ljudi koji će snimati sve i svašta i da tako skuplja pratioce. Ja sam čisto ovde da bi, kažem, razvijao biznis, pomagao drugim ljudima, davao im vrednost, za uzvrat dobio profit, a znam da je za to ključno da prvo damo vrednost. I zaista prvi jedini isprav način kako da koristite Instagram, ali ne samo Instagram, bilo šta što radite. Znači uvek vaš prvi korak mora biti da date vrednost, vodite se vrednošću i onda kasnije kada odredite taj deo svoj posla, date vrednost, kada sklonite tu barijeru da ljudi izgrade poverenje u vas, onda im možete dati drugi korak, ponudu. Sad ću vam pokazati šta sam ja konkretno radio zadnje 3 meseca što se tiče vrednosti. Ono što je ključno da razumete jeste da Instagram dolazi određena grupa ljudi, znači na internetu nas ima svakakvih, ali ključno da vama ne trebaju svi, vama treba samo vaš idealan klijent, vaša idealna niša. I jako je važno da ga razumete. Treba da postavite sve pitanje ko je vaš idealni klijent i koji se razgovor vodi u njihovoj glavi. Naprimjer, kod mene uglavnom se razgovor koji u glavama ljudi koji me prati je biznis, produktivnost, marketing, prodaja i tako dalje. I u suštini svi poslovi koje radimo se manje ili više dotiču tih stvari. Naprimjer, evo vidite ovde jedan post o akciji, o produktivnosti, isto jedan o delegiranju, o ciljevima i tako dalje. Znači, držite se te specifične niše i trudite se da nastavite taj razgovor što je započet u glavima vaših korisnika. A druga stvar koju smo mi počeli definitivno da radimo jeste ta doslednost, konstantnost. Znači, gledajte ovo kao na neku TV emisiju. Ako vi dođete, svidi vam se neka serija ili neka TV emisija i kaže da će ići svake nedelje i to se ne dešava, nego ide jedne nedelje ta emisija, pa onda za 3 nedelje, pa onda za 3 meseca, pa ponovno za 2 nedelje za redom. Znači, tako biznis ne funkcioniše. Ključ za uspeh u biznisu jeste doslednost. Znači, da vaši klijenti, korisnici znaju šta da od vas očekuju. I ono što smo mi uradili jeste da smo napravili jedan kalendar, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak i u okviru svakog dana napravili smo termine kada ćemo koji post objavljivati. Naprimjer, ponedeljkom ide o motivaciji, utorkom o sistemima, sredom o marketingu i tako dalje. I jednostavno stavite te stvari u kalendar i držite se kalendara. Šta je još ovde bitno? Vidite ovde, na primjer, naslove i thumbnailove, slikice. Jako je važno da ljudima privučete pažnju i tu najviše 80% posla odradi dobar naslov. I naslov treba da bude radoznalost ili da bude nešto šokatno ili, na primjer, neka check lista kao što je od 10 koraka do uspeha. Tako da kad pravite te videoklipove, uzmite pa modelirajte neke klipove. Možete na mom profilu vidjeti kako smo mi radili, ali možete također uzeti na drugim Instagram profilima gdje ima više ljudi. Na primjer, evo ovdje imate jedan članak 100 miliona headline analiza. Znači, analiza na osnovu 100 miliona naslova. Šta se najbolje pokazalo? Tako da ovdje možete otići na ovaj BuzzSumo Research 100 mil headlines i onda tu možete vidjeti otprilike koji naslovi
na koje naslove su ljudi najviše klikćali. I ovdje, iako dosta nas ne voli one clickbait naslove u novinama, dnevnoj štampi, ali jednostavno to funkcioniše i džabe vam sve ako ljudima ne privučete pažnju. Postoji stara marketinška formula od 4 koraka, to je AIDA, A znači attention, I interest, D desire i A action. Znači, sve akcija neće doći ako pre toga niste probudili interes. Tako da je jako bitno da kada nešto hoćete da date neku vrednost, da upakujete u neki dobar naslov. Na primjer, pitajte sebe ko, a ne šta treba da radi. I tako dalje. Znači, naslovi su bitni. Ono što još na Instagramu smo počeli raditi, to su ovi kad kliknete na post, vidjet ćete ove hashtagove. I onda koleginica Marijana je napravila određene grupe hashtagova, u zavisnosti od koje tema, onda nalepi te hashtagove, zato što dosta pregleda dolazi baš ne tako što ljudi znaju za mene pa dođu na mene, ukucaju sisteme i savršenje ili Dejan Savić, već ukucaju, na primjer, rad na sebi, znanje, edukacija i onda ako imate dobar naslov, kao što sam rekao u prethodnom koraku, onda ćete privući njihovom pažnju. Pa kad dođu na vaš profil, pa ako vide još nekoliko vrednih stvari, onda ćete dobiti da će vas zapratiti. Koju još vrednost možete davati? Znači, možete deliti vaše neke taktike, vaše neke trikove, neke vaše alate. Evo, na primjer, ovaj besplatan alat će vam uštediti 5 do 10 sati nedelju. Možete davati nešto besplatno. Na primjer, ja sam ovdje dao kurs produktivnosti i upravljanja vremenom. Na primjer, to smo radili jednom giveaway. U suštini ta doslednost i uvek da se vodite tom vrednošću. I to treba da vam bude 90% postova. I onda imate onih 10% postova koje su u suštini kao kod televizora. Imate neki film, ali imate 90% je film, a 10% je reklama. Tako i ovdje da shvatite. Znači, ja znam da ljudima dajemo određenu vrednost što se tiče ovih stvari. Nekog motiviše, neko pogleda ovo kako se pravi faktura, pa koristi taj alat za pravljenje faktura, ali ja također znam ako čovjek investira više vremena sa mnom, također i više novca sa mnom, ja mogu dati te rezultate i otkriti prave njegove izove mnogo brže nego što bi on sam to radio. Tako da date ljudima opciju da mogu da biraju da li hoće ili neće da kupuju od vas i posle da rade sa vama. I kako mi to radimo? Mi jednom nedeljno, svake nedelje obavimo jedan post, obično ide početkom nedelje, da li utorkom ili ponedeljkom, gde jednostavno damo post gde promovišemo ove stvari. Znači, recimo, Instagram konkretno nije za knjigovodstvo, nego Instagram je vezan za Business Mastermind i ove moje online info proizvode što imam. I stavite na svoj Instagram post tu ponudu odmah na početku da se zna o čemu se radi. I vidite ovdje da sam mi, što se tiče ponude, stavili, znači mi pomažemo preduzetnicima da razvijaju biznis radeći pametnije, a ne više. Znači, to je ono suština ovog profila i onog što ja želim sa ovim biznisom da postignem. Znači, zaista da uštedim ljudima vreme i da zaista dođu do svojih ciljeva uz pomoć sistema koji su meni omogućili to da imam. I druga stvar, imajte uvijek poziv na akciju. Imate ovo, pošaljite mi poruku u DM vam je direktna poruka i ukoliko želite da vam pomogu razvoju biznisa. I ovo je jedna velika prekretnica koju sam naučio na tom biznis coachingu, jeste da nije fora da vi sad ovdje stavite post i onda kažete cena toliko i kupite. Znači, jednostavno to tako na Instagramu ne funkcioniše, nego morate postepeno kod njih prvo, rekli smo, skrenete pažnju kod one AIDA modela. A vam je attention, to je pažnja. Rekao sam kako skrećete pažnju tako što dajete vrednost. Onda imate druga dva koraka, interest i desire. Interes od ovih što ste privukli pažnju, kad pošaljete tu post ili ovdje neko od vaših pratilaca vidi ovo i ako mu je pored pažnje porastao interes, on će vam poslati tu porukicu DM i onda šta vi trebate u DM, preko DM-a tih porukica nastavljate dalju komunikaciju. A to je taj treći korak u toj marketinškoj formuli, a to je želja. Attention, interest i desire. Desire želja i kako se ljudima budi želja? Ljudima se budi želja na dva načina samo. Prvi je tako što ćete im reći kako nešto mogu dobiti, a drugi je kako mogu nešto izbeći. Drugim rečima to se zove bol, kako da izbegnu određenu bol. I kako vi njima bude tu želju, tako što postavljate pitanja. I ako vidite da jednostavno kroz tih par porukica možete pomoći da ima prostora za dalji korak što se tiče vaših proizvoda i usluga, onda idete na akciju, a akcija ako mene konkretno da se zakaže sastanak za detaljniji razgovor ili vi možete neku akciju u četvrtom koraku te formula action da jednostavno onda ponudite svoj proizvod. I u suštini to je kako sam ja recimo zaista uspeo da od tih 1.500 € napravim jedno 5 puta više za zadnje 3 meseca.
i nadam se da će ovo nastaviti da samo povećava, a ne sumnjam apsolutno, zato što ja isto sam, kada sam taj coaching investirao, ja sam na isti način ga kupio, tako što sam prvo primetio neki post, pa sam otišao na profil, pa mi se svidio profil, pa sam video poziv na akciju i onda sam poslao porukicu i na kraju sam kupio coaching. Nadam se da vam je bio koristan ovaj video, možete ga lajkovati. Ako vam se ne sviđa, nemojte ga lajkovati, to jest dislajkujte ga. Ako imate pitanje vezi Instagram ili bilo čega što se tiče biznisa, imate dole u komentarima, možete postaviti pitanje i naravno subscribe-ujte se na kanal, to jest prijavite se na kanal ako već niste, da biste dobijali slične video materijale i u budućnosti. Veliki pozdrav do sljedećeg videoklipa.